Ovo je Erik. Kerik. Erik. Kerik. Vidite Tina, on snima mene. Bok. Vidite Tonija, on snima mene. A tam je Erik. Erik. Ajmo okružiti Erika. Ovo je car. Pa gledajte Tina, ima zatrane hlače. Bok, nego može. Ovo je Erik. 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 Pogodi me. Ja u tebe ubio, kako ti ne ubio? Ajoj. Car plače. Pogodi me. Ajde. Pogodi. Ajde. Pogodi. Da, u glavu. Ti možeš šakom dobio. Možeš mene napustiti. Oprosti. Da vidim. Ti daj mi što?